da se održava 3x3 turnir ovakve veličine u našem gradu, tako da sam veoma zadovoljan organizacijom i sve do sad teče kako treba. Imamo puno ekipa koje predstavljaju naš grad i trudimo se da ih predstavimo u najboljem svetu. Kakve rezultate očekujete? Pripremali ste se? Pripremali smo se, očekujem da će bar jedna naša ekipa da uzme prvo mesto, tako da želim i njima sve najbolje i mi da damo sve od sebe.